Dobro večer, poštovani gledaoci. Počinje 11. emisija 103. ciklusa. Ja se nadam da ste se vi kod kuće udobno smestili, da ćete rešavati zadatke zajedno sa nama, da vidimo ko je to rešio da se okuša u našem kvizu večeras u studiju. To će biti na plavoj poziciji Arsenije Stefanović, drugi put sa nama. Tako je. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste? Danas odlično. A juče? Juče ne tako dobro. Dobro. Naletali ste na odličnog takmičara. Da, i... Ali ste imali sreće? Bili ste u njegovoj 7. emisiji? To da. Dobro, kako će večeras biti? Pa večeras se nadam većem uspehu. I mi se nadamo i želimo vam mnogo sreće. Obećaćemo crvenu takmičarku. Na crvenoj poziciji biće Tanja Jovanović. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste nam vi? Odlično. Odlično. Prvi put na televiziji? Da. Kako vam se čini? Super, odlično. Dopada vam se. Mogli biste da ostanete? Mogla. Ajde, vidjet ćemo. Odakle se čime se bavite? Iz Brekova, tu je u okolini Arilja, i studiram ekonomiju. Dobro. Gledate me sredo? Da. Šta vam je omiljena igra? Moj broj. Moj broj, a brzo ćemo do mog broja. Pa da. Mnogo sreće vama želim, izvolite. Hvala puno. Mi smo spremni, krećemo sa prvom igrom, to je naravno slagalica. Arsenić je prvi birati slova večeras. Izvolite. Stop. Stop. Slova su. Stop. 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 K-O-B-O. Stop. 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 L-R-I-L. Stop. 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 G-A-D-E. Vreme. Isteklo je vreme. Arsenije? 10 slova. Odlično. 9. 9, odlično i to. Da čujemo reč, Arsenije? Kolabirale. Kolabirale? Da. Koja je vaša bila? Golobradi. Prihvatit ćemo vašu reč. Reč mora, Arsenije, bude u infinitivu. 9 poena za Tanju. Naša reč je oblakoderi. 10 slova. Dobro ste počeli. Hvala. Izvalite. Stop, stop, stop. Slova su, če sa i. Stop, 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 stop. T, p, e, n. Stop, stop, stop. N, i, a, v, i. Vreme. Vreme nam je isteklo. Tanja, koliko slova imate ovaj put? 7. 7. Arsen, i vi? 9. Da čujemo. Ispitivač. Ispitivač. Vaša je bila? Stečena. A naša ponovo ima 10 slova. Nije ispitan, nije izjednačeno posle prve igre. Da vidimo šta će biti u drugoj. Moj broj, Arsenije, prvi bira zadati broj. Da vidimo koji će biti. Izvalite. Stop, stop, stop. 243 tražimo uz pomoć. Stop, stop, stop,
ovih brojeva. 9, 3, 2, 1. Stop. 20 i 100. Vreme. Sad možemo, tu smo i pred kraj. Takmičari imaju tačne brojeve, Arsen ima prednost u prvom delu, izvolite. Otvorena zagrada, 100 minus 20, zatvorena zagrada, puta 3, plus 2 plus 1. Odlično, to je to, 10 poena za vas. Da vidimo šta kaže kompjuter, u zagradi 100 plus 1 minus 20, puta 3. Evo vaša omiljena igra, izvolite. Stop, stop. Stop. Zadati broje 439, koristimo... Stop, stop, stop. 2, 9, 5, 4, 10 i 50. Vreme. Prekidamo ponovo. Odlično. Ali Tanja ima prednost, izvolite. 50 puta 9, minus 5, minus 4, minus 2. Odlično, 10 poena je za vas, a kompjuter kaže ovako. 50 puta u zagradi 4 plus 5, minus u drugoj 9 plus 2. Dobro igraju naši takmičari izjednačeno pred treću igru korak po korak. Slušamo prvi od 7 za Arsenija, Tanja će pratiti. Lekari imaju posebno. Praks. Ni. Dalje. Drugi korak. Može se položiti. Arsenij? Dalje. Zakletva. Zakletva, odlično, Tanja, odlično. 21 poen za vas. Da vidimo ostale korake. Postoji i u vojsci. Imali su je pioniri. Može se čuti na sudu. Može da bude svečana. Poslednji korak uobičajen je kod započinjanja državničkih funkcija. Zakletva. Odlično, Tanja. Evo koraka za vas. Prvi od 7 glasi. U naslovu filma ima svoju pretnju. Možda fatalno. Nije. Smrt. Ne. Dao je naziv jednoj vrsti bola. Agonija. Nije. Dalje. Treći korak glasi takođe i vrsti kape. Može sad jasnije? Ne, dalje. Vama, Arsenije? Ne. Evo četvrtog. To je i naziv američkih borbenih aviona. Može sad? Dalje. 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 To je ime strip junaka pod maskom. Se setili? Nisu, dalje. Vi, Arsenije? Ne. Pretposlednji korak, čuvenje one iz opere, možda sad jasnije. Fantom. Morate se javiti. Tako je, fantom je poen koji smo tražili. Poslednji korak je osnovno značenje te grčke reči je priviđenje, fantom.
Promenio se rezultat, da vidimo šta će biti u četvrtoj igri Skočko. Arsen je prvi na potezu, izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. Dva pogođena nisu na mestu. Četiri tref. Jedan pogođen na mestu. Tref, pik, pik, skočko. Dva pogođena znaka na mestu. Tref, herc, herc, skočko. Tri pogođene na mestu. Tref, herc, karo, skočko. To je ta kombinacija. Odlično. 10 poena za Arsenija. Da vidimo koliko će ova igra doneti tanje poene. Izvalite. Pik, pik, tref, tref. Dva pogođene, jedan na svom mestu. Pik, pik, herc, herc. Tri pogođene, jedan na mestu. Pik, herc, pik, karo. Odlično, svi su tu, nađite mesto za dva. Pik, herc, karo, tref. Tri pogođene na mestu. Pik, herc, karo, pik. Odlično, to je to. 10 poena i za Tanju. Evo i prilike da se osvoji 100 poena naša peta igra. Ko zna zna, slušamo prvo pitanje. Ono glasi, iz kog jezika potiče reč Aliluja? Tanja? Iz latinskog. Ne, iz hebrejskog, tačan odgovor. Idemo na drugo pitanje. U kom je gradu rođen Placido Domingo? U Madridu. Treće pitanje glasi, iz koje je zemlje bio arheolog Arthur Evans? Tanja? Iz Engleske. Tako je, iz Velike Britanije. Idemo na četvrto pitanje. Šta je ekspertiza? Istraživanje, veštačenje ili zaključivanje? Brže bio Arsenije? Zaključivanje. Nije? Veštačenje. Veštačenje, tako je. Peto pitanje. Koja se vakcina prima odmah po rođenju? Prima se BCG. Šesto pitanje je, čija je drevna pokrajina bila Luzitanija? Tačan odgovor je Rimska. Sedmo pitanje, panter iz knjige u džungli zove se... Arsenije? Bagira. Tako je. Osmo pitanje je, ko igra glavnu mušku ulogu u filmskom mjuziklu Brilliantin? Brže bio Arsenije. Patrick Swayze. Ne. John Travolta. John Travolta, tako je. Pretposlednje pitanje. Vaduz je predstavnica države. Arsenije. Liechtenstein. Tako je. Poslednje pitanje za večeras je, koja je skraćenica za Međunarodnu skijašku federaciju? FIS je tačan odgovor. I već smo stigli do poslednje igre asocijacije. Prvo polje u prvo će otvoriti Arsenije. Koje polje birate? A4. A4, krv. Plazma, kukolog. Ne. Tanja? A3. Koren. Dalje. Arseni? A2. Drvo. Kolona A-srž. Nije. A1. Kucanje. Dalje. B4. Dever. Kolona B svadba. Tako je, svadba je rešenje kolone B. Kolona A srce. Nije. G3. Pertle. G-cipele. Ne. G4. Krampon. Kolona G patika. Nije. G2. Obuća. G kopačka. Tako je, kopačka. Konačno zlatno. Tako je. Odlično, Tanja, to je rešenje prve asocijacije. Rešenje kolone A bilo žila, svadba. Rešenje kolone B oglica, kopačka, konačno zlatna. Zlatna žila, zlatna svadba, odnosno 50 godina braka, zlatna ogrlica i trofej zlatna kopačka u futbolu. Odlično. Otvorite polje sa dvije. A3. A3. Blok? Kolona A, beton. Ne.
A4. Ulje. Motor, kolona. Tako je. Možete konačno da probate? Konačno cilindar. Nije. B3. Meso. Dalje. B4. Žar. Kolona B, roštilj. Tako je. Motor, roštilj. Dalje. G4. Manji. Kolona G veći. Ne. G3. Linija. Kolona G otpor. Tako je, konačno. Dalje. V3. Aparat. Konačno vatra. Nije. V4. Mehanizam. Kolona V, sluh. Nije. V2. Domaćinstvo. Kolona V, uređaj. Tako je, uređaj. Šta bi moglo da bude konačno rešenje? Dalje. Arsen, imate vi, nemate ideje. Tanja, da pokušate? Ne. Dalje. A sada? Ne. Ne? Arsen, je vi? Dalje. Motor, otpor. Tanja? Ne, ništa. Električni je rešenje ove druge asocijacije. Električni motor, električni roštilj, električni uređaj i električni otpor kao fizička veličina. Da vidimo večerašnji rezultat. Tanja je osvojila 108 poena, a Arsen je 60. Čestitam, Tanja. Hvala. Odlično. Za prvi put na televiziji, prvi put u nekom kvizu. Zaista odlično, sve čestitke. Hvala puno. Niste mnogo govorljivi, je li to Nisam. Do sutra? Dobro. Da. Rezultat govori sam za sebe, ja vam želim mnogo sreće. Hvala. Arsenije, morat ćemo se rastati ovde. Nažalost. Nažalost, da. Ali evo imate dva iskustva više. Tako je. Možda za par godina bude, se opet primim, bude bolje. Naravno, mi očekujemo da se ponovo prijavite i da nam ponovo dođete. Imamo lep poklon za vas, Vulkan izdavaštvo vam poklanja odličnu knjigu, Tesan čudesni svet i ja sam sigurna da ćemo se mi videti ponovo. Takođe. Svako dobro, Arsenije. Vi, dragi gledalci, ukoliko želite da učestvujete u našem kvizu TV Slagalica, testove, tj. Prijave, možete naći u enigmatskim časopisima koji se često nazivi ispisuju tokom naše prve igre Slagalica i naravno test prijave možete naći na našem zvaničnom sajtu www.rts.rs. A ukoliko želite da pogledate neku od naših emisija ponovo ili ste je propustili, učinite to na našem zvaničnom YouTube kanalu TV Slagalica. Meni preostaje da vam poželim prijatno veče. Vidimo se sutra. Doviđenja.